Dolaskom na lice mesta i sagledavanjem situacije tražena je pomoć u još dva vozila i tri vatrogasca. Znači, tog događaja je bio, znači, gorela je ova velika gomila rol bala slame. Zahvaćen je bilo prilike jedna četvrtina slame. Znači, našem akcijom i uz pomoć mehanizacije mi smo uspeli da presečemo požar i da sprečemo širenje na ostatak od negde 1200 bala. Pa šteta je negde oko par stotina hiljada dinara. A požar će biti ugašen kada dođe mehanizacija koja će raširiti ovu gomilu, pošto je zbog prirode materijala nemoguće ga ovako bez rasturanja svake gomile ove bale slame da se požar ugasi. To možda traje još 4, 5, 6 sati, možda i više.